Da. A gdje si ti? Pa kući su što? Kad ti zaboravi da danas radiš Dekijevu smenu? Danas Dekija menja. Da, i sutra. Pa daj, nemoj da me... Ne ložim te, majke mi, znači ja sam me pitao gdje sam... Ama ne radi mi auto, ženo, nisam ga, ne mogu upali auto, kakvi, nema šanse stigne sad u 3, otkud danas to? Nije mi niko ništa potetio, brate, ne znam gdje mi glava. Koliko je sati? Pa 3, brate. Ajde, čao. Daj. Molim. Aj, kreni da stigneš do 4, moramo da radimo radi do Peljuku. Stvarno, znam da mi je Deki nešto pominjao da će biti, ali, brate, ono, niko mi, znaš, ne znam, ono, pojma nema. Sad ću krenem, šta da radim. Da. A gdje si ti? Evo me u taksiju, šta bre kroz prozor, šta dešava? Znači, Bajiću odlepio, nemaš pojma koliko zato što si zaboravio. Vidiš to i na mene što nisam zaboravio. Deki me juče zvao, sinoć, pričali smo, nije mi ni pomenuo to, brate, ono. I šta sad ulazim kroz prozor, šta? I? Pa ništa, onda će se smiriti valjda malo, otko znam, baš je besan, vidiš to i na mene. Znači, katastrofa. A gde si? Evo me u taksiju, gde sam, kako bi se... Šta? Dokle si stigao? Do Delte sam stigao. Tek? Pa čime, pa šta će helikopterom? Pa čovječe, rekao mi auto, neće mi upali, ne znam gde, znaš kakav mi je dan danas i ti me zoveš u 3, me pitaš gde sam. U 3 sam gde sam, eto, tu sam. Dobro, ajde, dođi, stićeš na 4, ajde. Ma, boli me. Ajde, lagano. Molim. Mićo, dokle si stigao? Stvori mi prozor. Šalila sam se.